previše popustljiv. Mnogi zadrugari su se složili pa zato skrenuli pažnju Edisu Fediću Edu da je bio previše blag prema svojoj ljubavnici Dragani Mitar te se ona ovako ponaša prema njemu. Oni su istakli da Edo nije trebalo Dragani da pređe preko Vladimira Tomovića i da sada ne treba da je ljubomoriše zbog Marka Miljkovića. Ti pokazuješ sada ljubomoru, a preko svega si oprešao, rekla je Marija Kulić. Kako ljubomora? Žena mi priča da ne komuniciramo sa njima, ona komunicira. Ja sam ispravan 100%, rekao je Edo. Da je moja devojka ne bi smela da kaže A, jer bih joj ja J mater ranije, pa ne bi smela ništa da kaže. Ja sam rekao da ti nisi kriv, oboje ste krivi, čim ste dopustili ovakve stvari. Meni ona ovako ne bi mogla da priča, rekao je Mića. Time što je prešao preko Vladimira, time joj je dao odrešene ruke. Ona misli samo na svoju zajednicu, ako on ustane da komentariše nešto za stolom, bio bi agresivac. Dodao je za kraj Stefan Karić.